ste mi kao deca. Vi ste službenici. Imamo online. E, ja nisam. Ja nisam. Imamo. Radim u biblioteci, ali nisam službenici. Imamo online za prezidene. Stvarno ste čudno zbog. Ima. Čujemo se. Dobro večer, dobrodošli u Narodnu biblioteku Srbije. U okviru ciklusa Pisac u biblioteci gostuje književnik Vladimir Kopicl. Veliko mi je zadovoljstvo što ste večeras sa nama. I kada sam poželjala da vas uvedem nekako u uvodu u ovaj razgovor i ovo gostovanje u Narodnoj biblioteci Srbije, sve su mi reči izmakle, zato što sam shvatila, a to vam se neće dopasti tako da kažem da je opus vaš impresivan i kvalitativno i kvantitativno i da on broji, u stvari ima 44 godine vašeg književnog rada, ako računamo od prve knjige AR 78. godine koju ste objavili. Ali, pretpostavljam da malo ranije datira vaš umetnički život, da je gotovo pola veka već tu, i da imate 17 zbirki poezije, računajući nekoliko pesničkih knjiga koje su izbori. Objavljivali ste knjige eseja, od 2020. pišete romane, to ćemo posebno da o tome da razgovaramo, Purpurnu dekadu, Špansku čizmu koja se našla na najvišem izboru za Vinovu nagradu, priredili ste zbornike antologije, prevodili ste, a čak su na temu vašeg stvaralaštva napisane tri monografske studije i to je zaista jedan total, apsolutni opus, ultimativni opus. E sad, ja neću vas da pitam kako je to biti sad ostvareni umetnik, nego ću da vas pitam to što vi kada govorite o svojim, recimo evo sad u poslednje vreme romanima, vi ih nazivate romančićima, knjižicama, umanjujete ih, ironizujete ih i distancirate ih. Pa sam htjela da vas pitam da li ne možete da podnesete ovako ozbiljan opus i samog sebe kao ostvarenog pisca pa se ironizujete? Pa evo, reći ću dve male reči, tako da sam. Znate, ja stvarno sam kao slon bavim više od 50 godina. Prvu knjigu sam objavio s nešto za kašnjenje, bio sam u to vreme mladi nepodoba, tako da je to malo kasnije. Ali vidite, posle mi je dobro krenulo. Znate šta, vrlo je to sve jednostavno. Ja sam u osnovi pesnik, smatram da je poezija kraljica majka književnosti. Ona je jedno vreme bila blago potisnuta ovim njenim početkama medijskog spektakularnog tipa, ali je srećno preživela. I sad, naravno, tu i svi ovi drugi žanrovi su valjeni. Zašto oni bežati? Ja sam 20 godina živo i primao plato kao profesionalni kritičar, književni i pozorišni. Od početka sam, kako počeo da pišem, bio sam profesionalni pisac i prevodilac, tako sam sebe doživljavao i verovatno ta svest, da je to ono čime se bavim, je dovela do te produkcije koju sreća malo ljudi danas smatra hiperprodukcije. Kažeš, uvijek kažem, dobro je mi piše,
Niko da sve nije izašao iz publike pa da kaže dosta, dosta. I sa šta, kao relativno pristojan čovjek, kad si napisao ti 17 ili 18 knjiga poezije i dobio skoro sve ove validne nagrade, kao pristojan čovjek, ja sam shvatio, hvala, stani malo, pa ima i drugi. Svi ćete ove mlađe pisti zamrzati, što se srećom za sve nije dogodilo. Drugo, pisati prozu, to je ozbiljan rad. Uvijek kad smo pitali koleginice, evo jedna je sad točak je prisutna, pa kad ćeš pisati te romane, ja sam rekao pa kad odem u penziju, jel je? I tako se u stvari piše se ozbiljno, to je ozbiljan rad. Znači, pesnik, on je miljenik muza. Znači, on tako stvara. Ovaj romancijer, on je miljenik sobstveno književnog iskustva i beskrajnog sedenja za kompjuterom. I on tako stvara. U ovom mom slučaju sreće je da sta dvojica se našli u istoj ličnosti. Verujem da posudujemo određeno to stvaralačko iskustvo, znači jezik nikad nije bežao, mene uvijek mi se vraćao u nekom je živom stanju. Tako da sam naprosto od onih pisaca koji smatraju da sve forme su validne i da naravno svim treba da se posvetim u odnosu na to šta želimo, šta osjećamo, šta naša vrsta slobode u pisanju trenutno traži. Mogu otkriti za našu javnost, ali i nekoliko malih tajni, pošto neki kažu, pa gde sad prestao da piše o njegu, ja sam njimu to bilo loše. Pa nisam uopšte prestao. Ja dok sam napisao ovih nekoliko romana, koje još nisam sve ni objavio, i romančića, znači napisao sam 4 neobjavljene knjige pesama, i tako. I pored ova dva romana koje sam objavio, sad već više nije tajnica za koji dan i treći daći, jeli? I da imam nekoliko još napisanih. Čemu se radi? Ako govorimo o romanima, vi ste dva pomenuli, pri svom romaneskom debiju, to je taj roman Burburna Dekade, ja skoro isto sam profesionalni pisac, rekao, ovo je sad neki start, daj da odmah bolje pokažemo sve što znamo, jel? Tako da sam odmah uzeo najmanje dva žanra. Znači, taj roman ima podnaslov koji sve govori, kaže, Bocki Herc roman 3D, znači, to ima svega i svačega. I ja sam tu, znači, jedna mala uzorku likova gledao da pokažem svu moguću, što bi rekli lepezu, tih tehnika pisanja koja u našem vremenu odgovaraju, to je znači bilo jedna vrsta opita te vrste. Ovaj drugi, mali, znači stvarno mali romančić je više ono minimalistički koncentrisan i ima to neko problemsko jezgro više istaknuto. Treći će naravno biti nešto sasvim drugo, to će biti onako nešto very international indeed i baviti se nekom kosmopolitskom problematikom. A posle sam napisao dva minijaturna očaravajuća stvarno romančića, tako malih romana po obimu još ni voda ni bilo u srpskoj književnosti i oni se očekaju svoju sutrašnjicu i pošto to odradio sa skolom svaki ozbiljan angažovan pisac. Pisac je uvijek angažovan, inače ne bi ni pisao, jel je? Radi na jednom delu koje bi se moglo zvati onako društveno-kritičkim romanom s elementima političkog trilera. Hvala, pogotovo na tome što ste nam otkrili da imate nekoliko romana u rukopisu i u knjiga poezije. Da. Dobro. Kada, isto tako sam mi se učinilo da je sve počelo ovako. Ovo je jedan odlomak iz teksta Slobodana Tišme, ali ne iz njegove, ove nove knjige iz života pesnika, nego iz jednog naučnog rada. Sad to zvuči neobično, ali to taj rad zbilje i jeste. Evo ovako vas je on opisao. Vlada je bio jedna od najživopisnijih figura. U džinsu od glave do pete i to po rubovima i svezenom raznoboljim cvjetićima s dugom kosom i bradom, sa prstenjem skoro na svakom prstu, predstavljao je sliku i priliku pravog novosadskog hipika sa bitničkim pedigreom. On je bio prvi i možda jedini čovek iz našeg društva koji se već sa svojih 20 godina osamostalio i odvojio iz roditeljskog doma. Eto, tako je taj rad počeo Tišma
i meni se ukazala prilika vaša pre eto koliko godina, ali i ovaj junak, ali nećemo sad o tome, iz Španske čizme, jel, i on je hippie, i pola romana, oni su nekoj hippie komuni. E sad, moje pitanje je vezano za to da ste vi u stvari počeli da stvarate iz slobode. Pa, mislim... To je redka privilegija, zar ne? Sloboda, pišno... Evo ja, ne možem sve ostale drugare, pa mi je sad neka opšte društvena reklama, ne samo moja. Znači, mi smo imali sreće da se pojavimo na kulturnoj sceni i sceni života u sjajnom trenutku, znači to je bilo tamo negde odmah posle 1968, koja je zapravo bila neka godina paradigmatične promene pogleda ljudi na svetu, pa mi živimo pogotovo mladi. I danas živimo u jednom obrnutom trenutku i nadam se da će se to kao škola sreće ponovo pokrenuti za 360 stepeni. Znači, to je bilo vreme kada mladi ljudi, znači, mi su bili mladi umetnici, hteli smo da se bavimo novim vrstama, novim modelima umetnosti. To su početci te novomedijske umetnosti, performansa, body arta, konceptualne umetnosti. I mi smo se time valjda prvi ovde bavili u Novom Sadu. Znači, nismo bili za interes da se bavimo samo novim formom umetnosti, ni da paralelno se bavimo ostvarenjima prvo mikrozajednicama tih novih modela života. Znači, da ne budemo, što bi rekli, objekat neke društvene prakse, nego da pokušamo da proizvodimo neku drugačiju, na izgled bolju, čistiju društvenu praksu koja će biti tim trenucima naša, koje su u to vreme već širile i na šire društvene zajednice, pogotovo oko poraznih pokreta mladi, pojave New Age-a, ekološke svesti o planeti i sl. Znači, mi smo bili miljenici trenutka, nismo se plašili šta će s nama biti. Dobar broj nas smo otišli toliko mladi bez ikakve potrebe od kuće, na primjer ja, da bi to mogao da radim šta hoću. I onda sam sretan, imao to i vremena i volje i slobode da se time bavim. Danas, kada ovo doživljamo da naši mladi prijatelji koji imaju po 40 godina, još uvijek žive sa roditeljima i gledaju kako se uklopio aktivnosti mesne zajednice, ne bili došli do nekih privilegija, to je apsolutno tužno za jednom dobročunom čičicu kao što sam ja danas. I u, recimo, ovoj knjižici, Španska čizma, ja sad vidim tim raznih tumača. I makom su ljudi sve pogodili, nisu možda pogodili većina kritičara, šta bi bio neki tom te knjige, u kojoj se ja meri kritičan prema, recimo, dobu idealima New Age-a. A nisam kritičan uopšte, to su bili krasni ideali, krasna doba, najbolji ljudi koji sam upoznao. Jedina mana New Age-a je u tome što do sad nije uspeo, što ne znači da nije propao. Mi danas, znači, našu planetarnu svijest smo dovoljno proširili i to je donijeli zasluga te moje generacije, da mi znamo da ovo što živimo danas našoj planeti ne valja i da će se vjerojatno završiti u nekoj što bi rekli dužni, vjerojatno po ljude i tragičnoj distopiji. Ali ne mora tako da bude. Ova knjižica moja, znači, nije nikakva pokušaj. Generalno, što bi rekli, ono, epistemološke kritike New Age-a, života u komuni i slično. To je takav model pisanja, znate. Ali samo da vas ti ovako neko slučaj nije čitao. Dakle, Španska čizma sastoji se iz dva dela. I u prvom delu se pripoveda o raznim avanturama, o dva junaka koji su otišli u hippie komunu, i to o erotskim, pseudoreligijskim egzibicijama, subkulturnim nekim nastojanjima na jednom vrlo humorističkom nivou, i pre svega se u tom prvom delu odigrava nekakva jezička avantura. Dakle, događaj se na neki način u jeziku ova pločuju, jezik ih lomi, preusmerava i s njima zapravo manipuliše, a drugi deo menja to, odjedno sve to nestaje, dakle ti junaci se vraćaju u Srbiju, oni su negde u Austriji, jeli, vraćaju se u Srbiju, jedna nacija biva
klasičnija, pripoveda se jednim mirnim tonom, nestaju, da tako kažem, te jezičke bravure, igre, i vi imate sad odjednom nekakav narativ i jednu dramatičnu priču koju se pojavlja jedan dečak, izgleda posledica tog boravka u komuni, i majka nestaje i sada odnos tog junaka s dečakom dobija izvesne sada oblike i bogatstva i iskustva. To je sada ta situacija. E sad, meni se činilo da cijela ova vaša knjiga ima odlike vaše celokupne poezije, ako tako može da se uprosti, da se kreće od jezičkog eksperimenta do onih iskaza koji su obeleženi životnim iskustvom. Zar ne? Pa zar da, da. U svakom slučaju, ako tako gledam, pritom te jezičke igrarije koje se tu javljaju, znači na planu rečenice, rime, moguće lažne, tog stalnog nekog ritma, to su sasvim atipične pojave za moju, za poeziju koju ja pišem. Ja u poeziji niti vidim, jeli, niti sam tako baš da kažem neki kalamburista, a ovdje je tu igri zašto? Ima jedan stari čovjek, teoretičar, zvao se Northrop Frye, on se bavio tim tipologijama i mitovima književnosti, i on kaže da postoji u književnosti, znači nekoliko tih, ajde kažem, ja ću da pojednostavimo, reći ću, modela pripovedača. Ovaj model pripovedača, on jeste kao povinu butu neki sveznajući pripovedač, ali on je ne tipičan, to kaže iron ili iron, ironični pripovedač, znači, on nije neko što bi rekli oko gromadna figura, to je da klinac još, jer koji to traži svoje mjesto u svijetu i tako gleda stvari i to je doživljao iz jedne humorno-ironične perspektive, mada svi ti događaji sami po sebi, oni jesu smiješni, ali su i ozbiljni, pitanje ozbiljni ljudski ideali. U ovima tu je jedan i prilazni jedan deo, između ova dvom, drugom, to se događa nešto kasnije, naša se stvarnost promenila, svet se promenio, jeli? I tu znači na jednoj finoj pričici koja nije daleko ni od stvarnosti, takve su se stvari ljudima dešavale, znači se razmatraju, ajde da kažemo, te relativno fine, mada i opominjuće, ljudske posljedice, znači jedne igre, znači šta je bilo s onim dečim naslednicima tih ideala, kakva je budućnost tih ideala, šta će s njima biti. I onda će ovdje priča malo uzbiljnije. Međutim, pošto su neki ljudi shvatili da sam ja kritičan i ovaj prepozio, ne, naprotiv, ali mislim ne možemo stvari davati od crno belo, nisam ja neki propovednik, razumete, nego sam pisac i onda gledam kako da mi u onoga što je ova naša stvarnost i ona nepoznatost, nju stoje šta nam je pozajmilo kao jezičke i modelativne aparate, da jednu pričicu, znači dvopolno ispričam na odgovarajući jezički način. Vi ste apsolutno u pravu. Jedino što nije tačno da je, što je znači ova knjiga ima negativan stav prema našoj mladosti, prošlosti. Pa onaj koji ima negativan stav prema sobstvenoj mladosti, to je gotovo, on ima nikakvu perspektivu. Znate, to bi bilo stvarno tragično. Ja kao čovjek veseljak, verovatno sam posrednji za tako nešto raspoložen. Pritom, mi treba da smo svesni, ova knjižica na neki način svoj i šaljiv i ozbiljan, blago i angažovan i podsjeća nas. Znači, nismo mi uvek bili ovako tužni da se vodi tu pored nas blizukom, širokom, ali da nije svjetski rat, da pucaju podvodni naftovodi, ekokatastrofe se dešavaju u Aziji i Americi, ali ne znamo šta će sutra biti. Pa naravno da ne znamo, jer 50 godina znamo šta će biti ako nastavimo, a nismo ništa preduzeli. A ovi 5, 6, 10, 25 ljudi iz prvog dela ove moje knjižice su nešto bar pokušali, ali i zato ta knjiga nije ni želela da bude tužna, ona niti počinje, niti se završava. Ona ima medrinu. Ona se vremeni ima medrinu. Ima medrinu, da. Pa čemu plač služi, znate, suze su krasne, ali pa ste smo nekako uplakani i nizašte. Ali ima tu jedan, da, između
između ostalih tih ironijskih vaših distanciranja koji su nekada i na granici nekakve urnebesnosti, na primer deo gargantuski, pantagruelovski, na primer deo jer komuna je morala samo sebe da se stara, pa jeli su morali čistiti i pekar. Između ostalog. I meni jednom to mešanje uzvišeno kao što je ideal na kojem odlazu u komunu radi ideala, radi potvrde odrde i u takvim trenucima obavljaju neke stvari koje su jeli, prilično nisko i medicinske. I sada, recimo u jednoj pesmi Duga se meša sa duhovnom, a ovde se ideal nekada završi i u ovome što sam rekla da sad ne ponavljam pa da više puta ponavljeno neko dobio neke druga značenja. Dakle, obračunavate se tako na isti način i sa praznovenicama tog doba. Vi ste prosto sad rekli da ste kritikovali taj ageizam, ageizam. No dobro, eto, to mi je bilo zanimljivo. E sad, htela sam da vas pitam šta je Woodstock za vas? I kako sve značenja on nosi? Tako počinje, ovu knjigu otvara ta rečenica, Woodstock je prošao bez mene, ali neće i živjeti. Šega je i onda kreće ovo o čemu smo govorili. To je muzička šifra za neke težnje, to vreme. Tako je, apsolutno. Kao što su solidarnost, tako je. Mir. Znači, Woodstock je ona svetla mantra, svetla slika 60-ih godina i poslednjih 100 godina u kojima mi živimo, znači naše epoke. Mi živimo epoke koje se naučno sad zove antropocen, znači, kako svi oni miocena, priocena, mi sad živimo u antropocenu, dobije tako zvanično ime, jer je to sada ovo planetarno doba koje smo ljudi sami pokvarili, pojeli svoju planetu, jeli, i sad gledamo šta će dalje biti, to zavisi od nas. Znači, 60. godine, od 66. do 69. su znači bile te godine fine, otvorene, slobodne, proročke, koje su sve to definisale i tražile da se sve promeni prole od ostalom principu. Znači, mir, ljubav, saradnost, solidarnost, zelena planeta i ostalo. Woodstock je znači prvo veliko mesto gde se skupio kogod je mogo da dođe s tim idealima i gde je sve bilo lepo, svetlo i krasno. A recimo samo nekoliko godina kasnije, videli ste kako se promenio, naredni veliki događaj u Altmontu, mračno, nasilje, ubistvo, znači za nekoliko godina paradigma je počela da se menja. Woodstock je jedno od bitnih što je bio odredišta 20. veka, njegove druge polovine, i proglas nekih od ideala koji su bili najbolji u posljednjih 50-60 godina. Da li se ja danas deklarišem kao neki hippie aktor? Pa naravno da ne. Ali nikad ne bih rekao da je to vreme bilo loše, da su ti ideali falš, kao što neki misle, a da su mnogo bolji ideali ovo da se gađamo raznim granatama i drugim strahotama. Znate, kao sigurno razuman čovek niti bi poželeo, niti bi pomislio. Pa sad, na primjer, da smo na nekoj televiziji, mada smo delimično od svih tih formata ponešto, zato što uživo sad ovaj razgovor na našim društvenim mrežama se odvija, ali uvek na tim televizijskim formatima ili radio emisijama određene segmente razgovora prekidaju ili reklamu u slučaju televizije ili muzičke numere u slučaju radio emisija. E, a sad ćemo mi da napravimo tako nešto, a na primjer da vi čitate neku pesmu, da to bude naša muzička. Samo je jedna stvar. Kada sam pomenula Krišnu koji vas je uveo kao hipika sa prstenjem na svakom prstu u priču, i to slobodno, oslobođeno i od roditeljskog koncepta, on je rekao i da ste vi tada bili, a oni koji vas poznaju to znaju, vlasnik najekskluzivnijih kolekcija ploča, blues klasika od Whitney Hopkinsa do B.B. Kinga i Johna Lee Hookera, pa sam htela da čujem kako vi danas slušate muziku, i šta, i da nam onda pročitate neku pesmu. Pa, bit ću iskri, ja sam stvar, znači svi su mi donekle deca rock'n'rolla, znači onom dobrog starog rock'n'rolla, jer
pre pojave MTV-a, kada se sve to komercijalizovalo, i otišao nekom drugom gradcu, a danas, kao svaki normalno stariji gospodin koji ima mlado dete, moj sin ima 22 godine, najviše slušam ono što on sluša, znači, pošto dok je živio sa mnom, on je stalo, mi to puštao i ja sam slušao, ima dobar ukus. A sad najčešće se vozimo po ogromnom autostradu, neko ključi u koli, onda slušamo po celom svijetu što možda se sluša, super. Znači slušamo ovu mladalačku muziku, a pošto vidite sami da manija kao vam piše, a više ne pišem uz muziku, nekad sam pisao, sad manje slušam sam. Što se tiče pesma, ja radije čitam pesme nego prozu, imam ti zabavni, što bi rekli, groznih elementa za čitanje, ali to je bolje pročitati knjigu ili neko celo poglavlje, što ovde nemoguće. Zato ću vam rado pročitati neku pesmicu, mogu naravno iz neke od tih neobjavljenih knjiga, tako da steknete u vidu moje intelektualne, atmosferske i literarno raspoloženje. Iz koje zbirke? Iz ovih novih? Iz rukopisa? Da, iz rukopisa jedna od moje četiri neobjavljene knjige kada sam. To je naravno i poziv i mnogobrojnim komercijalnim i nekomercijalnim izdavačima, kako ona kaže, drugovi, ali imam dve dosta provokativne na smislu mladost i starost, to ćemo preskočiti, to ćemo pročitati jednu manju provokativnu, ali indikativnu. Znanje. Puma je nepogrešiva. Prvo pojede srce i pre toga svom plenu pažljivo razdere grudi. U tom ne vidi smisao, neki skriveni red, šizmatičan i ortodoksan, još manje reformistički. Nikakvu kopiju Inka, ona ne zna za modu. Uz to ona je mačka, ne hermeneutički niš, ni pošto, nikakav tumač, ne služi sistemu znakova, pa onome kog para ne nudi analizu, kamoli dijagnozu. Nikakvu, ni katastrofičku, o svom plenu zna malo, uzet će samo najlepše. Ne dira njegova ktenja niti jezičku praksu, strast da raskiva frazu kad ga ponese ritam, ili dok je u bejbu, onda kad opusti slici da je razred iz pretora, kao dok zavodno zveri što dolazi po svoje. Ne miš, ona je puma, ona ne misli, zna. Prvo, pojesti srce. Ima šta će da strpno oni što dolaze posle. Ne samo mravi ili šakal koji su iskreno posvećeni, već oni uporni, naštrebani, što se naknadno navade da poput javne službe deluju komunalno. Oni što radi za istoriju, čiji je posao smrt, dok šakal oboli kosti da i mrak lepo očisti, tako da kumi pacijent ode čist u budućnost. Tamo već sede Ra, Zeus, Jesus, Krišna i ostali, sve vrhunska ekipa, oni što nikog ne čekaju, kamo li da ga liznu ili mu srede oproštaj. Ni da im ne znam priđeš, ni da te ko pozove, čak ni ako sam zaistiš kao vrt kubina boka, dok meri ištarim trup od kupka pa do vrata, vredam bar 8 zvezda, stotine, stotine srca. To budno razbraja sova dok se kuma ne probudi. Ona spava u meni i rodit će se u tebi kada se steknu uslovi da to bude naš dan. Hajde sada da legnemo, nek srce kuca do kraja ili nek samo prede kao smorena mačka, opušteno i pravilno je svoje pravilo zna. A ako srce padne, ima tu još organa, pa digne li se neko, nek mu je večna slava. Hvala. Nastavit ćemo, čućemo, hoćete još jednu sad ili ćemo, da, ajde, dobro sjeku, pa ćemo onda, naravno, ili hoćete sad. Kako vi kažete? Pa, ko se da stavimo, čujemo. Još jedna. Evo jedna kolektivna, zove se mi.
kaže amin, amin i amin. Citnu nezgrapno slepi miš i zakovitla u noć. U tom pustom trenutku jedna je zvezdica progledala, zasijala na tren, paprenom punom sjaja pogled umila oči, kao da svakom budućem želi jasno da pokaže da između je vreme, ogroman zagrljaj vremena u koji sve može stati, i taj nezgrapni miš, i svaki drugi ponosni stvor nezatamljenih čula, i svaka suvišna nada da im ne pripadamo. S velikom radošću bio bih lisica i nešto manjom tvor, kao da sopstveni snimljeni glas naslučujem u lišću, dok se obraća vetro, da mu prećuti jesen koja je uvek tu, u srcu još mladog avgusta i tik za horizontom i uvek, i kad se dovoljno razdani, da golub prinese grončicu. On nema pravo izbora, nego traži već upisano. Nekakav tuđinski cilj dok bira gde da je spusti i vidi da tu je već zima, da breg pod prvim minjem podsjeća na prazninu posutu deterđentom, u čim titra i perlama iskrine dosanjeno, gde zečić traži taj davni trag gde iskrije potok, znajući gde će, nizbrdo, ona mu s bezglasom jutra javljala se i nada. Ona protrlja oči, ali se ne prepozna u ledenom ogledalu. Željna da ugleda zečića, željna da iznova pluta u stari dobri san u kom je doziva lišće i zavode star lisac, kao da ima vremena. Da, svi smo već zavedeni, čim izreknemo to mi, iz koga tako neko ja govori skraćeni amin. Podelili sa nama pesmu u rukopisu. Da, veselo. Dobro. Evo kratko ću da se osvrnem na Purpurnu dekadu, na vaš prvi roman, dakle, objavljen 2020. godine. I tu je bilo zanimljivo, prepoznat je kao roman koji je preispituje odnos muškarca i žene u zagrljaju spektakularne globalno potrošačke megamašine, ali i to da je on sveden na telo. Dakle, da gotovo, mada to nije sasvim tačno, socijalno konteksta ima, se prepoznaje kroz nekim SMS-ove, bočno ulazi kroz nekakve pukotine, ali zapravo roman, njegovo fokusu jeste telo. I to je u stvari sudar koji je u glavnom planu, tu se odvija sva dramatika njegova. I toliko on i jeste veoma zanimljiv i na neki način podsticajan i provokativan. E sad, meni je zanimljivo zato što, pored teme ljubavi, dakle, i tog odnosa, telesnosti, taj roman je neki pokušaj vaš da izaberete ono o čemu ste u esenju, u jednim iz eseja govorili, a to je treći put, za koji smatrate možda da je jedini mogući, a to je da se roman nađe između tržišnog izumiranja ozbiljnog pisca i mogućnosti da se on, kako kaže, druži često prilagodi. Pa je li zbilja ovaj roman kompromisno rešenje? Pa on jeste, ali sad ima tu jednu stvar koju većina naroda ne zna. Znači, taj roman od 300 strana je napravljen tako da to isto što bi rekli slavi strast, to nešto što počinje od telesa, nešto se u nama srećom ne završava dok le god postojimo. Vidite, recimo poznati Paul Virilio, koga mi tumačimo, je li kao nekog filozofa medija i šta ja znam, ono što kaže televizije, muzeji i katalog nesreća i katastrofa, on ima jedno vrlo lepo rečenicu, apsolutno tačno. On kaže ovako, svako telo je sveto, jer ono je planeta. Znači, svaki ozbiljan duhovni mislilac, svaki ozbiljan mistik, svaki ozbiljan čovjek koji se bavio suštinama, bio je duboko posvećen telu, koja je zapravo jedna planetarna slika i koja u malom sadrži sve ono što sadrži naša planeta. Mi od tog ne treba da bežimo. Ja sam kao neko koji piše poeziju, to 50 godina sam pisao, objavio sve te knjige, dosta uspešan, proputovao s tim ceo svijet, bar je to dva puta uspešno. Znači, sam stalno slušao vapa i ovi naši kolega i kritičar koji ne vole poeziju, kao tumače, onda kaže,
Pa poezija je propala još u 20. veku. Svaki pesnik zna sve svoje čitaoce. Ma nemoj mi reći. Pa isto tako zna i pripovedač, recimo svoji čitaoci, ima često manje od onog pesnika. O romansirima ne govorim, ima ih ne znam koliko, pa teško možete čitati dalje od 20. strana. Ja to govorim kao profesionalac, kritičar koji s tim bavi godine, bio sam član, ne znam koji se veličanstveni žiri i ostalo, imam neko pokriće da to kažem, jel? E sad, pojedan čikica koji se je to sluša, dobro nameran je, i piše kad već u penziji, znači, slobodno koji da od tada, ja sam siguran, znači, da nema prozaista koji bi želeo da ima isto tako navodno malo čitalaca kao ovaj dužni pesnik. Znači, da na tiraž bude 300 primjera, pa Bože me sačuvaj. I onda ja sam odmah zamislio te svoje knjige tako, da prvo malo pokažem šta sve znam, i ono tako bladi skandi mandi, ali tematskom okviru, kako je tematski okvir futbolne dekade, tu samo dva lika. Pa je napet, stalno se nešto događa, ima malo i tog suspensa, što bi rekli, crno magijskog svega, tako zabavno je povremeno, onda je svi jezika, do jezika mobilne telefonije, do onog zvanično poslovnog, ne znam, nekog ljubavnog, medijskog, filozofskog, eseističkog, sve sve diskursa se tu bori. Šta je taj? Što sam ja to pisao, kada je usko sam pisao, isko sam pisao, to ima što prepriti fino napisani pasažer i taj roman bio u najužim izborima i užim za sve ove naše velike nagrade i sreću nijedno nije dobio, kao ni ovaj drugi, koji bi u svim najužim izborima za sve velike nijedno nije dobio, fino, super, idemo dalje. Tajna je u tom, što sam ja ovdje, znači čim sam napisao to potpuno dekadu, koje je tako stvarno, ali ima tamo svega i svačega, može se izbaciti jedna trećina, da ostane da jedan sveza roman, odmah napisao i nastavak. Razumete, imam i nastavak i imam, znači, tačno znam šta iz ovo može ispasti, pa ćemo nekad ponovo iskoristiti u nekoj drugoj knjizi. Tako, to je inače trend u svijetu. Moj dobar prijatelj, to kaže naš najveći savremeni romansijer, dobar prijatelj, Radoslav Petković, znači on isto pamet, ako ja, i on je evo već kaže na nagovor izdavača napisao nastavak svog najboljeg i najprodavanijeg romana, jel je? Tako radi, tako se danas radi. Znači, neće mi glumiti neke modele koji danas neće proći da pišemo neki rat i mir po to, što je na 500 strana, pa dodamo još 300, jer nismo knjige zbog, ne možemo to sve da postignemo, jel je? Ali se moramo truditi, ako hoćemo da budemo pisci, nema pisaca bez čitalaca. Moramo imati čitalce, ja u poeziji, znači da kažem, ničega se ne plašim kao stari pesnik. Evo za poslednju knjigu koju sam bio pre dve godine, da bi se nagradio za najbolju knjigu poezije u Srbiji. I napisao sam odmah time postaknuti još 4, bar 2 će biti za neku nagradu, razumete, jer moramo to raditi, znači moramo ostati živi, interesantni čitaocima, interesantni publici, interesantni medijima, najbolji voditeljkama književnog programa. Znači, mi smo u jednoj igri, sad ko one marke sa puna razne, pa kaže ovaj, da, to je super, pa kaže, to ko Radoslav Petković. A nije loš ni ovaj Palmolin, to kaže, pa taj sam neću reći kao ko, tako dalje, mi smo svi na tržištu, hteli ne hteli, inače vam biti ti tiražni mučenici s 300 primeraka, država da pare i onda onaj finansijsko promisko i tetni izdavač, on štampa 300 primeraka, od toga stvarno štampa 200, a on isto ovako prodao i 200. Pa to nema smisla. Znači, moramo se sami boriti da zadržimo kvalitet i, pošto je već ceo svijet jedna velika tržišta, da ne promenimo u smeru koje smo označili u prethodnom delu razgovora, mi ćemo se ponašati tržišno, a sadržajno jezičku magiju naše knjiga gledati da to tržište popravimo, da bar na njemu bude nešto što vredi.
To su previsoki zahtevi. Pa, to me služi. Dobro, dobro, ali nemam sad da repliciram. Treća tema koja sam htjela da se pozabavim je vaš ekologijski rad, ali jedan segment njegov, to je u stvari onaj čuveni trik vodič kroz savremenu američku poeziju koju ste sa Vladislavom Bajcem ste tu antologiju osmislili i uredili. Narodna knjiga je svojevremeno objavila 83. godine. Zašto je sada pominjem? Pa ona je bila pre dve godine ili kako već aktualna, posebno kod onih koji su znali da ste vi tada preveli Louise Glück i da u tom trenutku niko nije znao, niko nije čuo za ni za jednu pesmu Louise Glück, jer niko nije preveo, nije čitao prevode njenih pesmi. Svi su se pitali ko je Louise Glück i zvali su na sve redom i niko nije znao, ali zapravo je ona već postojala u vašoj i Vladislava Bajca antologiji. Takođe, tu je bio, su bili pesme Boba Dilana i dosta Nobelovaca, kako da kažem, iz te vaše antologije izašlo, u kojoj ste vi u stvari tad pokazali da je poezija prostor neomeđene jezičke slobode i imaginacije, a ne stvar samo kanon. Iako su zapravo sad evo, već neki autori ušli u književni kanon, tako kažem. Jer Nobelova nagrada i jeste neka vrsta ustanovljavanja nekakvog kanona, sa što se tokom istorije to promeni, to je sad drugo pitanje. Ali u datom trenutku je to pokušaj da to bude kanon. Pa to je, što bi rekli, ta antologija koju sam Vlada i ja pravili, što bi reći, kao klinici. Znači, pa što se desi to, na primjer, kad vi prepoznate za vas jedno prirodno, književno, poetski prirodno, da Lizblik za vas jeste pesnikinja od formata i značaja i da za sve to vreme, na primjer, iako je prevedena, ovde ona ne postoji, pa ni u širim krugovima evropskim, i da tek podobi, šta to govori o suštini same umetnosti nekada, poezije, književnosti, to su vrlo protivrečne pojme. Znate šta govori? To govori znači da umetnost ima nešto posebno, pogotovo te najblagoslovenije forme umetnosti kao poezija. Znači, što je lako prepoznatljivo ako ste sasvim otvoreni i spremni da vaš voditelj bude kroz život umetnost, a ne nekakav interes. Znači, kad sam prevodio to Louise Glück, ona je bila neka, tako reći, curica, nije čak bila ni nešto mnogo starija, od mene je bio još mlad sasvim. Pre toga sam bio u Americi, otišao sam na Ringu sa $100 u džepu i tam proveo dosta vremena, uspešno, posle se vratio. Znači, znova je bila mlada pesnikinja, imala je jednu i po knjigu pesama objavljena. Međutim, dobro je bilo to što ni Bajac i ja nisam bili skloni tome da pravimo neki kanon, jeli? Ni u tadašnjim značajnim znamenitim američkim antologijama nije bilo tih pesnika, vrlo redko. Nego smo, kao kaže, bili smo na terenu, videli smo što sve postoji, uzeli smo ono što nam se sviđa. Što bi rekla neka blagorodna majka, bila su dece sa ukusom onda, mladi otvoreni, i imali smo sreću finog izdavača koji je to prihvatio. I šta, ta knjiga je cool, nju i danas, ako želite da kupite, morate da se potrudite kod nekog kolekcionara ili kao na poslednji primjerak na mrežama i slično. Zato je poezija ekskluzivna delatnost, tu kanoni i ostalo ne pomažu puno, tako i sa našom književnošću. Nama piscima se svaki 10-15 godina nameće neki novi kanon, i mu uvijek hoće ga prihvatiti, to je često probitačno, ali ima i onih koji će ostati vredni nekom svom glasu i interesovanju. Ja sam jedan od, što bi rekli, starijih i vrednih manijaka te vrste, znači radim samo ono što mi se sviđa i u što verujem, i onda to vremenom dam neki rezultat, makar i pogrešan, ili neuspešan, koje moje knjige, koje tako da budu u najžem izboru za sve moguće nagrade, onda ih ne dobijem, što je ohrabrujuće. Dosta smo dobili nagrada, život je pred nama, jeli, bit će ti svečanosti još. Da.
Ali za nije, sad ne možemo da razvijemo eventualno tu sad, ali nekako da imam da kažem, za nije Lisnik upravo kontra primjer onoga što ste malo čas rekli u vezi sa onim kompromisom, trećim putem i potrebom da se ima publika. Pričemu kad to kažem, govorim o nekoj generičkoj publici, ne zapravo fizičkom samom broju prisutnih, jer upravo Glik je kontra primjer toga. I, da. Vidite. I pritom, izvinite, baš zato što ovde druga je sad stvar, tema za nju, niko, pošto niko ovde nije bio skoro čuo za nju, onda je njen izbor obezvređen. Naprosto se traži razlog van literarni, zbog čega je ona izabrana, jer ne može biti izabrana zbog kvaliteta poezije za koju niko ne zna. Koja ona je, ne verujem. Znači, svi ozbiljni pisci pesmi su se radovali, to je ne samo jedna izuzetna pesma, već jedna izuzetna žena. Znači, ko poznaje njenu karijeru, ima čemu da se divi, ona imala jako tešku mladost, znači, ja gledam, mislim, finansijski nego ovako zdravstveno prošla je kroz jednu, kako mi kaže, jako zanimljiv proces individuacije, po našem prijatelju Jungu, imala je kao mlada dve fantastične knjige pesama i stvorila je dosta sasvim apartni svoj pesnički svet, koji su srećom zavolili i ovi kolege pesnici i akademski kritičari. I znači, jeste malo čudo da je ona dobila tu Nobelovu nagradu, pošto obično dobije neki daleko angažovani imenjan autor, koji niko ne voli ni da čita posle, ona je žena divna pesnikinja i zaslužila je to. Ovo malo što se posle još iz njene poezije prevelo, to mi je u smislu ne dokazuje. A ako uzmete njene knjige, počitate, pa svaka čast, gospodja. Dobro, ostavljamo pitanja, ali neka ostane za neke druge. I u eseju književnosti propast, ako se ne varam, u zbirci umetnosti propast, to je objavljeno pre 3-4 godine, 2018. Tako ne. Dobro. Napisali ste da umetnost ne može biti bez umetnika, bez potrage za novim. To se ovde često prenebregava, ta potreba za novim, jer to je u stvari rizik. Vi kada tragate za novim, to je granična situacija u kojoj ćete vi ili pogoditi sve, ili ćete potpuno promašiti. I da se stvaralaštvo ne može saobraziti sa ciljevima kulturnih politika, sa zadatim temama i ciljevima kojima bi umetnici trebalo da odgovore kao nekakav prigodan, jeftin, tako reći, poslušan deo komunalnog sistema. To ste postavljali. Pa vidite, kod nas, ja sam, nije nikakva tajna, ja sam 50 godina, manje više sam se bavio uredničkim radom, ozbiljnim mestima, časopisima, novinama, medijima. Vodio sam više decenije nešto razne kulturne znamenite institucije i uvek sam se borio za to da oni ljudi koje najčešće previđamo, na kojima se zasniva kulturni proces, to su kreativci, da oni u tom sistemu kulture našem imaju bar nekako mesto najbolje istaknuto. A ne da budu, znači, mi imamo u institucijama stotine neke plaćene kultur tregera, jeli, ovoga, onoga, koji najčešće ne vidimo neke velike rezultate. Umetnici su na poslednje mesto. Recimo, u ovom našem sistemu spektakularne kulture, ajde ostimo medije po strani, recimo, izdavači su zvezde, a pisci su, što bi rekli, tu kao neki u tom među prostoru, između planeta, neke mrvice, kao i oni se nešto pitaju, da povremeno, kad ima iznena da krene, inače, mislim, većina autora, ja to dobro znam, kod nas nema nikakve prilike u državama koje nas u okruženju, koji su isto tako mali jezici koji naši, treba da im je stalo do jezika, literature, na tom jeziku, kulturnih uspeha i sl. Umetnici su, znači, oni konkursne zveri. Oni konkurišu da dobiju apanažu, da godinu dana pišu roman. Koliko im knjige budu uzimane u bibliotekama, toliko ekstra apanaže dobiju da bi mogli da žive od toga što radimo kardelično. Kod nas? Ne.
Kod nas država finansira izdavače, to su najčešće naši dragi prijatelji, ali umetnik je u tom lancu negde na posljednjem, ako nima predpodlednje mesto i zapravo nema neke ozbiljnije šanse da danas preživi. Ja sam, kao mlad, nezaposlen, nepodoban, slobodan umetnik, s vrlo malo šansi, znači ti ponešto da uradiš, bolje živeo između 20 i 30 godina kad sam bio nepodoban, nego sad ko ovaj svima dragi uspešan čovjek pisac i štednom i to nedavno uznositi kultur trege. Znači, kad bi trebalo da živim od penzije i od toga što dobijem na dobu zdravlje. Znači, ako neka kultura hoće da se održi, morat će da se bori za prvu liniju svog stvaralaštva, to su umetnici. U muzejima, u ozbiljnim kulturnim institucijama, najmanje se vodi računa umetnicima. Mnogi što rekli mesta koje kaže temelji naše kulture, odete u depo pa da se rasplačete kakvi su tamo uslovi za očuvanje tih fondova, dobar deo fondova u našim muzejima, što bi rekli, poznati miševima nego nama. I to je dosta žalostno. Zato, kada čovjek u prilici piše recimo knjigu eseja, treba da kaže šta misli. Nema umetnosti bez umetnika, to neće ići, ostaće nam ovi aparatčici samo. Drugo, ja se borim protiv ove konkursne kulture i umetnosti. Projektne umetnosti ili umetnosti broj 2, gde umetnik koji želi da bude uspešan, dobije sve natacnije uslove koje treba da ispuni i šta mu jadom ostane, da ispunjava ti kriterijumi uslove, tu od kreativnosti uglavnom ostane to kr i ostalo dosta slabo uspeva i sad ćemo imati stotine plejade takvih umetnika umetnosti broj 2, a ovi mučenici koji neće da se uklapaju, oni bi trebali da izumiru. Ne može, nećemo se da. To je bio jedan pokušaj pauza u pozadini. I evo moje poslednje pitanje. Tiče se, nisam znala kako da uvedem poeziju. 17 zbirki je mnogo i zapravo bi trebalo nekoliko večeri da posvetimo njoj i činilo mi se da bi to bilo veoma zanimljivo. Ali nisam imala priliku da na, u ovom formatu to postavim, pa da se iskupim, a da je nekako pomenem. Jeste da je opet pitanje načinim angažovanim. A to je da setila sam se jedne pesme od Varvari, vaše i Demoni. Demoni iz Vapere konstrukcija. Varvari su i Kavafijevi, i Hristićevi, i vaši. I sad imamo tri pesme Varvara. Vaša počinje najzad vlasnici su došli i rekli Varvari dolaze. E sad, razlika odnosno na Hristića, od njega počinje najzad vlasnici su došli i rekli Varvari dolaze i nastavlja u gradu se spremljuju da ih dočekaju. A u vašoj pesmi stoji pa neka. Pa. I sad, šta sam htjela da vas pitam? Vaši Varvari su, kako bih rekla, zalaze u neku abstrakciju na kraju, a uz taj ironijski otklon koji Ristiće i Kavafije, koji je ozbiljno shvatio taj dolazak Varvara, da sad sam analizovala i recimo tako nekako. I moje pitanje je kako vam svijet deluje? Kao vaši Varvari, kao Ristiće ili kao Kavafije Varvari? Deluje apsolutno nejasno. Znači šta je ono pred nama, mi to ne znamo. Pred nama je očekala neka posthumanistička faza čovečanstva, ta antropocenska. Ako se hitno ne popravim, ja sam pripremio jedan zbornik tekstova najpametnijih u svijetu, to ćemo objaviti. Posthumanizam je tema. I znači, to je ono što nas čeka. Mi ne znamo gde smo, znači možemo da osjećamo, razumski možemo da pogledamo u svojih posljednjih 100 godina, da se trgnemo, okrenemo prema nečemu što smo već mislili kako to da popravimo. Što se tiče ove pesme Varvari, ja da moje. Svite, da li zidiš aspekte, kad kažete najzad glasnici su došli i rekli Varvari dolaze,
Da li biste sada, posle koliko godina, već ima nekoliko, dva desetaka, ne znam sad, od te pesme kad je nastala, da li biste sada pisali o ovaj deo stiha, pa neka? Pa bi, zato što nam je neka promena uvek dobra, dobro došla. Pri tom, nisi je napisao jednu pesmu Varvari. Ja sam odmah dve napisao. Pri tom, jedna je intonirana ovako, ako ste vi lepo zapazili, znači tu ima i skepse i odobravanja, pa nismo mi svi idealni, znači neka promena može da bude i dobrodošla. A ona druga je, znači, malo ovako pomerenija, blasfemičnija i završava se parafrazom, kao šta vi kao domaćini kažu kad dođu Varvari, ja sam iskoristio, znači, jedan stih, mog komšija, naravno u drugom kontekstu, dosta blasfemično, mog komšije, inače, Novosavskog, sad počivši Đorđa Balaševića, da se to završava, ovi domaćini od sebe daju glas, računajte na nas, jeli? Znači, naša perspektiva između ta dva pola, znači, da li da se mi predamo ili da gledamo kako ćemo menjati svet, čiji smo važan deo i koji nije samo naš. Znači, ima jedan dobar čikic, ja to često citiram, neki gospodin Dajston, i on kaže, u igri života tri su igrača za stolom. Priroda, ljudi i mašine. Ja sam, kaže, naravno, na strani prirode, ali se plašim da je priroda na strani mašine. Pa ako mi zaista tako nešto tolerišemo, imamo takve želje, znači onda nam je promjena svakako potrebna, makar da u svakoj temi pesnik mora da piše bar dvije pesme, ne bi li nešto postigao. Dobro, pa eto, ja bih isto ostavila ovo pa neka, i kada vam sledeći put kažu da Varvari dolaze, vi recite pa neka. Ali to stvarno mislite, jer pa šta, ne dođu. Eto, pa nek to bude kraj. A hvala vam što ste bili gost ciklusa Pisac u biblioteci i Narodne biblioteke Srbije. Želimo uspeha vaše prozi i poeziji u rukopisu i čekamo knjižno uobličenje. Hvala vama i Narodnoj biblioteci i svim mojim divnim licima gledamo i onih koji nažalost ne mogu da vidi. Da, eto i onima online i vama prisutnima, dobrodošli na naš program iz kulture. Hvala još jednom.